Ja sam već u Pirotu bio više puta, obišao sam dosta ustanova, uzorna mlekarska škola koja radi po dualnom modelu od kad postoji i čiji su proizvodi cenjeni širom Srbije i dalje. Gimnazija koja je vrhunska, jedna od najboljih, koja radi bilingualnu nastavu i na francuskom, sad na ruskom. Škola koju se danas nalazimo u najveću eksternu ocenu vrednovanju, znači čistu četvorku kao maksimalnu ocenu. Takođe jedan škola, do četiri su ocenu. Jedan do četiri su ocenu, da, nema petica. Mi ćemo sad uvedemo i peticu za ovakve prilike. Zaista je Pirot jedna od boljih sredina koju sam ja obišao sam dve trećine Srbije neposredno i mislim da ovakva saradnja između Republike, grada i škola koje su vrlo posvećene radu i ono što je bitno, znači inovativni su. Znači trude se, imaju dobru međunarodnu saradnju i jako su dobar primjer i mi imamo puno ideja šta ćemo raditi u budućem periodu.